vidiš tamo u dvorištu tamo da su ono čistili okruglo ono Da. zna već su postavili badnjak i ono Pa tamo dobro, idemo za kolom. pa idi Pa ne, hoćeš li ti? ne pada mi na Kako što pamet mi ona pokazuje sa mene? pa samo ti kažem Pa dobro, ja hoću i tebe da odvedemo, ti neće.